svakog dana. Bliže večni je dana, bliže večni je dom. Ako pogledaš danas oko sebe, vidjet ćeš samo tugu i bol. A mi Bog kaže, pozvao sam te po imenu moj si. Kada plamen svom svojom žestinom preti da uništi tvoju dušu, i kada ti se čini da će valovi razbesnelog okeana potopiti tvoj mali brod, seti se, blizu je dan. Isus je rekao, prijatelji, ja vas ostavljam, ali ne zauvek, doći ću ponovo po vas. I kada on ponovo dođe, sve ovo raspadljivo pretvorit će se u neraspadljivo. I još malo, još samo malo, i svim patnjama doći će kraj. Hristom poči u